Da mi oprostite što vas zovem u ovo doba, ali neophodno je da bez odlaganja razgovaramo. A ko ste vi? Ja sam sakupljač snova. Pa Bogu čoveče, pa ne priliči vašim godinama ovakvo šegačanje. Patuljasti vatrogasci. Molim? Sanjali ste patuljaste vatrogasce s ljubičastim šlemovima koji se upinju da ugase vatru što proždire ogromnog pauka, ali im iz creva ne izlazi voda. Dobro, dobro, znam šta im izlazi iz creva. Ali, otkud vi znate šta sam ja sanjao? Kakav bi ja sakupljač snova bio kad ne bih znao šta drugi sanjaju? I ne samo da znam, nego ih mnogo bolje pamtim snove od snevača. Zato je bilo važno da vam se javim dok ne bude kasno. Ujutru se po svojoj prilici uopšte ne biste sećali šta ste sanjali. Šta želite od mene? Vaš san. Moj san? Da. Pa šta će vam moj san? Da ga uvrstim u zbirku, naravno. Sakupljam snove s ljubičastim detaljima. Da patuljci nisu imali šlemove te boje, uopšte vas ne bih uznemiravao. I šta vas je sprečilo da ga uzmete? Bez mog znanja. Ne budeći me. Tim pre što bi ga zaboravio do jutra, kako ste rekli. To bi bilo protiv pravila. Ne može se bez saglasnosti snevača san uvrstiti u zbirku. Znači li to da bih mogao da vam uskratim saglasnost? Svakako, ali to ne bi bilo u vašem interesu. No, je li? A zašto? Zato što onda ne biste dobili naknadu. Naknadu? Tako je, snovi se ne ustupaju besplatno. Sve ima svoju vrednost, pa tako i oni. Nisam znao. Nisu svi snovi jednako vredni. Većina ih je bezvredna. Niko ih ne sakuplja. Vi ste, međutim, imali sreće. Snovi s ljubičastim detaljima spadaju među najređe, pa samim tim i najskuplje. Od onoga što ću vam ponuditi, mogli biste godinama raskošno da živite. Možda će vam biti lakše da sve ovo prihvatite ako zamislite da uopšte nije reč o snu, nego o umetničkom delu. Poređenje uopšte nije neumesno. Mnogi pokušavaju da stvore umetničko delo, ali samo retkima to uspeva. Isto je i sa snovim. Kao i za umetnost, potrebna je nadarenost. A nadareni snevači prava su retkost. Vi ste svakako jedan od njih. Nisam ni slutio. Uglavnom je tako. Nadareni snevači uopšte ne znaju da su nadareni dok im sakupljači to ne saopšte. Ponosim se time što sam otkrio neke među najnadarenijima. Da samo možete da vidite moju zbirku, nema tog sakupljača snova koji mi ne zavidi na njoj. Prava galerija ljubičastih remek dela snevanja. Vaš san naći će se u izvrsnom društvu. Baš lepo. Dakle, da bi dobio naknada. Treba samo da dam saglasnost. Da, i da odgovorite na neka pitanja. Kakva pitanja? O sebi. Potrebno je da doznam neke podatke. Ponekad se dogodi da postoji neka prepreka koja onemogućava da san bude uvršćen u zbirku. Prepreka? Jeste. U tom pogledu razlikujemo se od umetnosti. Ova provjera bi bila izlišna da ste vi, recimo, slikar, a ja galerista. Vaš privatni život uopšte me ne bi zanimao. Ali sakupljači snova moraju da se drže strogih pravila. U zbirke mogu da uđu snovi jedino neokaljanih snevača. Zbog ovog uslova izgubio sam nekoliko jedinstvenih primjeraka, no nemojte se sekirati, gotovo sam uveren da će kod vas sve biti u redu. Da počnemo onda. Izvolite. Da li ste ubili nekoga?
Šta vam pada na pamet? Molim vas da se ne vređate. Pitanje nije upereno protiv vas. I ubice sanjaju. Ponekad mnogo kvalitetnije od običnih ljudi. Jedan od najlepših snova koji sam ikada video promakao mi je samo zato što je vremešni snevač još u mladosti nehotice izazvao saobraćajnu nesreću u kojoj je poginula neka starica koja bi inače umrla za neku godinu. Ali, šta se može? Pravila su pravila, no da nastavimo. Jeste li alergični na polen ili gušće perije? Ne. Dobro. Da li je neki član vaše porodice unazad tri pokolenja lečen od težih mentalnih poremećaja? Razume se da nije. Vrlo dobro. Da li ste preležali neku zaraznu bolest? Šarlah. I zauške. Samo to. Niste bolali od tifusa, malarije, kolere, velikih boginja ili kuge? Ne. Odlično. Da li uživate u mučenju kućnih životinja? Uopšte nemam životinje u kući. Dakle, ne uživate. U redu. Jeste li daltonista? Kako bih sanjao patuljaste vatrogasce sa ljubičastim šlemovima da sam daltonista? To ne bi bilo nikako smetnja. Možda vam nije poznato, ali snovi daltonista pravi su vatromet boja. Šteta je što nam pravila ne dopuštaju da ih uključimo u zbirku. Bojite li se visine? Malo. Ali kada se nađete na rubu neke litice, desi li vam se da se potpuno oduzmete, da vas obuzme vrtoglavica i probije hladan znoj? Izbegavam da se nađem na rubu litice. Pametno. Znači, možemo da zaključimo, ne patite od akutnog straha od visine. A da li sakupljate marke? Ne. To je baš dobro. Do sada sam najviše snova izgubio zbog toga što se ispostavilo da su snevači filatelisti. A šta je rđavo u tome biti filatelista? Ništa nije rđavo, naravno. Lično nemam ništa protiv filatelista, čak su mi simpatični, iako sam pretrpeo štetu zbog njih. U svakom slučaju, vi odlično napredujete. Preostala su nam samo još tri pitanja. Jeste li nekada doživjeli zemljotres jači od 6,5 Richtera? Uopšte nisam doživeo zemljotres. Ni najmanji? Ni najmanji. Imali ste sreće. Čak i slabi zemljotresi veoma su neprijatni. Da li brojite stepenike dok se penjete uz njih? Ne. Uglavnom koristim lift. To nije najzdravije. Ustanovljeno je da ljudi koji se radije penju u stepenice nego što se voze liftom, u proseku žive duže 3 godine, 4 meseca i 7 dana. S druge strane, teško je lišiti se udobnosti. Evo, najzad i posljednjeg pitanja. Jeste li popili neko alkoholno piće pre nego što ste sinoć pošli na počinak? Jesam. Pola čaše vina. Kao i obično. Crnog ili belog? Crnog. To nije dobro? Nije. Pravila su izričita. Nije dopuštena ni kap crnog vina. Ono se računa kao jak doping, za razliku od belog vina koje je dopušteno u umerenim količinama. Smatra se da su snovi pod dejstvom crnog vina veštački, a ne prirodni. Da sam znao, ne bi ga ni okusio. Da ga niste okusili? Pitanje je da li biste sanjali patuljaste vatrogasce s ljubičastim šlemovima. I šta sada? Ništa, bojim se. Obojice smo na gubitku. Vi ste ostali bez izdašne naknade, a ja bez izvrsnog sna. Ali ne treba gubiti nadu. Veoma ste nadaren snevači. Samo izbjegavajte crno vino pred spavanje. Ja ću pomno motriti na vaše snove. Pozvaću vas ponovo čim se javi neki ljubičasti. Premda do narednog može proteći prilično. Ali onda bar nećemo morati opet da prolazimo kroz ova pitanja. Vratite se sada na počinak. Laku noć. Laku noć. Thank you.